O svemu je obavestio svoje fanove. Filip Car se danas oglasio putem svojih društvenih mreža, otkrio da neće prihvatiti poslovnu ponudu koju mu je tokom jučerašnjeg dana ponudio Saša Mirković u ime Haj produkcije. Kako je najavljeno da će na ovoj televiziji imati svoju emisiju u kojoj su se Filipovi fanovi obradovali, on je odlučio da im ne uskrati to zadovoljstvo pa je otkrio gde planira da emituje svoju autorsku emisiju još uvek nepoznatog naziva. Ja sam jako zahvalan što su se meni stvorili svi mogući uslovi da dođem na taj posao, ali nažalost neću prihvatiti ponudu jer želim da se bavim sobom. Imam vas, imam TikTok, ovde ću da pravim emisiju, imam neke stvari koje su mi trenutno u životu prioritet. Tako da neću da se bavim ni jednim javnim poslom dosta dugo, rekao i on, a mnogi komentarišu da je Filip Car odbio ponudu zbog TikToka baš kao i njegova bivša draga Dalila Dragojević.